Šta radiš bre? Moja bes. Šti lud? Ovo samo pipne. Pa da udarim glavom tu. Pa nisam znao da je ta... Ti si blesa. Da je tako jasno. Ali ko sam na one? Če da se ja vežem, bolje da ne umrem, jebote, pazi. Ajde, ko ćeš sad malo testiraj? Ajde. Ko je, sad znam. Ajde, ko ćeš sad ima? Pa neće sad. Pa ajde da ja osetim, jebote. Evo. Ajde. Aha, dobro. Ujebate. Kad ti kriš što se zove? A šta, Murija stoji ovamo ili? Odišta ovamo. Aha. Prvo to je strada? Mhm. Uh-huh. Odišta. Ja došao do ovde. Se bogaći. I brate, to nešto bude, brate, ja fukas. Baci, brate, pa nek ne zaustav. Dok ja izvedem iz gaće, brate. Brate, brate. Ovde je baš zajedno. Svi mi kaže, brate. To zbog ovakvih kao što je ovaj. Neradnik. Ja neradnik. Ja neradnik. Neće da ima posao danas da radiš. To bit će... Ja neradnik. Uvijem se, ne znam da se bacim na koju stranu. Znam da je ga provocira. Da je ga bira. Idem da budemo da patiti, idemo, dozim auto i onda idem da sam mirovo. Pa koliko sad? 20-10. Pa da čekam još malo? Ono, jedan. Pa ću sad idem. Pa imaš gore odnosno. Ako nema gore odnosno. Ako nema gore odnosno, imaš gore. Pa slišiš. Ako moraš da ideš sad, kaži, ne znam. Znači, idemo da rešimo to pre nego što... Ide po miru. Pa to sam. A? Pa može, samo da bučem pati. Ajde. Da, si ti koji sam ja Benji? Ne, ne znam koji si bio. Brate, ti mi nisi nikad rekao si imao Bembaru, brate. Radili smo zajedno, ta sam najbolji BMW onda crveni. Nisi mi nikad rekao, brate, da si... M-Power, piša nikad mi nisi... M-Power, brate. Da, crveni. Kao moj, brate, nisam... A koji BMW? Koji BMW? T-20, D. Aha, dobri sam. Ja imam kockicu. Gdje to što je radio, brate, jebke. Šta? Pazi, imao sve, M volano, kurs samo 300 EUR, samo volano. Pato, boli, sve M piše. Brate, šta se radiš s nikovim? Koža, sve. Puh. A vidio sam da ste se vozili u jednom BMW-u, brate. Koža, sve nota. Da. Si vidio sve? Da. Sve koža, brate, puh. Šta se radio s njim? Prodao ga. To on je bio benzinac ili? Taj je bio benzinac. Mm-hmm. Možda pisao 20D i taj pisao 20I. Mm-hmm. Ja imam moj isto I. Alpina. Evo panke. Brate, on je jebo kilo. Jebo panke. Njemu, sad ovako ne bi moglo. Znači, jedina opcija da idu na ovamo. Ali onda ti kad dođeš ovde, kako ćeš ti sad, morat ćeš, razumeš? Može onda na onu stranu. Bolje, bolje što... Kako god da okreneš, da. Na ovu ili na onu isto ti je. Samo da bude što teže da izađu. Pa vidi, onda, brate, staviš odavde na tu i tamo da se otvora. A tu gore, tu namestiš da se zatvori. Ali namestiš da se zatvori ovde. Znači, ne sa ove strane da zatvoriš, nego sa ove strane. Okej. Okay. I ti odavde kad ideš možeš isto da otključaš, razumeš? A kad si gore, možeš da otključaš od uzgore, razumeš? Razumeš što ti kažem? Vidi, sad mali, ako dođe odavde, ne verujem da će moći da otključa. Da. Ti ćeš moći. Eto, to je bravo. To. A odavde kad ideš, ovde će ti bude, kako ćeš ti odavde da otvoriš tamo? Razumeš, teže će ti bude, brate. Da tamo zaključaš odavde, isto moraš da imaš. Na magnet jedan možda stavi da se otvora, zatvora, klik-klak. A da zaključaš, mora se stavi normalno ključ neki. Ili ona rezica, znaš? Pa nešto najpovoljnije što je. Pa rezicu možeš da staviš. Cop, i zatvoriš, ne? Znaš. Evo ona ovako što ima kuku. Znaš. Ovako što ima kuku. Ono što zakači. A ovde smo rekli da će dođe
ikonice, imaš tamo drva ona. Ovde sve ikonice, ikonice. E sad jedino, ovaj ovde prostor, ima rupa, da li ćeš i to da se zatvori? Ovde ovako da se stavi. Može. Tu, ne, ovde svakako će doći isto. Ovako vidi, tap, tap. A ovde unutra idu one ikonice, a ovde ovako stavimo. Ovako vidi. Ovako, tap. Da, ćeš jedna do druge ili da ostiš malo rupu? Pa malo rupu da mogu da se poklju. Da. Kako, evo, razdaljena ćeš da bude neki 10 cm, tako? Pa da. Na svakih... Na svakih, da samo da mogu da, znaš, kad idu... Da se spustio. Pa evo, znači, tu jedna, a? Tako nešto. Ovako, blizu. I vidi, može da prati ova, što dođe sad tu, da prati ovako, vidiš, do tu, ovaj deo. Može. I onda tu idu ovako, pap, i onda samo isečemo ovde i namestimo vrata. Može, za obuću. Da, ali ne znam da ćeš tu obuću ili ovde, brate, ovde ćeš, ovde ti ulaz. Pa možeš tu za obuću, da, kad uđeš ovde ovaj deo. Da. A ovde će šta će, namisli malo kuhinjicu. Pa da. Da. Dobro. Da, možda namisliš šta hoćeš, brat. A gore sam ti rekao za ono. Zovi me. Važi. I... Live stream. Pričamo, brat, Dema i ja, o poslu. Ovaj da se radi ovo. On si nam pregovorio. Da. Dobar dan ljudi, evo nam sad u prodavnicu i skonto sam da sam ostavio telefon juče kad smo išli po Megi, to je Megi, kad smo išli umetničko ime, kad smo išli u Hrvatsku po nju, tačnije u Beograd po nju, ostavio sam kod strica karticu i sad nemam telefon i sad moramo kod njega da idemo, ali ne bi da odem kod njega, ne znamo da li je tamo, pa smo dali da kupimo njoj karticu srpsku, pošto je sad u Srbiji. I malo da vežba dinare, jer ona zna samo sa kunama ili evrima, ne znam sada će on ima. E, izvoli, pričaj. Znaš da pričaš, da? Znam, ali ne znam kako se kod vas sve kartica i to. Slobodno pričaj na hrvatski. Koji ti koristiš? 061. Možda. Može, 061 VIP. Evo te, novčanik. Sad će da čuješ koliko košta. Samo polako, gospodine. 300 dinara. 300. Vidiš mene? Ja se izvidjam. Nema na čemu. Samo polako. 300, je li to 300? Ja. Da, jeste, daj. Izvoli, hvala. Ovo je tvoje. Hvala. Izvolite sad, hvala. Hvala. Eto, izda nije teško. Ćeš sladoled? Neću. Neću. Evo ljudi, idemo do grada. Juče ste videli Agatu, onako micu, lepa, sva nežna. Vidite sad, moj gangster pravi. Zvoničke pantalone, moja sam je dao odmah. Kačket moj sam je dao koji sam dobio na poklon od Milica, ono fazon. Da bude manja cena za onaj što je pravim. Onaj, ne znam šta je, nešto što je pravim. I on, moja gangsterka mala, kaže nemoj da prelazimo put gde nije pešački prelaz. Rekao što mi gledaj bre kako se prelazi. Znači polako konta način života u Srbiji, polako. E da, još jedna nova skupila je karticu, videli ste, tako da tapšite i za to. Ovo je moja devojka iz Hrvatske. Bravo. Hvala. Evo da se rumeni moja. Pre smo izašli iz banke, malo smo se svađali tamo s njima, ali dobili smo pare. Ja kažem, ali ne možete vi da mi ne isplatite moja para, ona kaže, može, šta može, daj pare, neću pričam samo, dajte pare. I ona, daj pare, nije, i kad sam rekao, hvala, izvinite, i to posle nije ništa rekla, brat. Došli smo ovde, Meg i ja, da jedemo sladoled, juče smo dobili kuglu besplatnu, sad ćemo da ćemo i danas dobiti. Ćemo isto slaviti, ne, različiti pa da probamo. Evo ovako, ona hoće Kinder Bueno, Nutelu i dajte cheesecake.
Tako, a znači meni ćete dati Rafaelo, vanilu... Rafaelo, vanilu i keks. Napuni tu čašicu, bre. Napuni tu kašiku. Se zalepi. Evo ljudi, ja njoj non stop govorim, mi nismo kao svi drugi, mi smo posebni. Ko još ide, ima ovakvu uslugu, dede sladoled u centru grada, buraz. Dede sladoled u ovakvu činici. Ovo prvi put u životu doživljavam. A ono, čak mi ovde kod nas u Srbiji možemo da se kupamo, eno ti fontana. Možemo da se kupamo, ono, imamo besplatno kupanje, besplatno zdravstvo, dođite svi u Srbiju. Jer kažu da u Srbiju ne može da se živi, ljudi moji. Ovi što kažu da ne može da se živi, a ne može da se živi zašto ne znaju da žive, jer su lenji. Verujte mi. Je tako, Megi? Videla si sve. Koliko me poznaješ kratko, videla si sve što sam rekao, tako? Ali bukvalno Zagreb je puno skuplje nego ovde. Ovde je jako jeftino sve. Ovde je jeftino, bukvalno... Beograd je skup, ovde je jako jeftino sve. Idemo sreću tu dole ili hoćeš u park gore da idemo? Gde ti je lepše, voda ili parkić? Idemo u park. Ajde. U park da rolamo skanj. Jo, kurac mi. Čekaj. Dobar dan, gospodine. Prijetno. Ste ogladnili? Ne. Spavali ste? Ne. Imate cigare, pušite? Ne. Imam, bro. Pušiš? Samo cigare? Ništa drugo? Kako ti to sad? Ma, sad ne. Ili imaš da prodaš nešto? Ne, evo to nešto. Si jeo nešto danas? Ne, šta je. Sad jedeš, a? Šta jedeš to? Neki grašak. Grašak nešto. A to bih si daje. Eto, sitno, ovo mi treba, brate. Kupi bar da jedeš. Imaš tu bar za burek nešto, jebi ga. Imaš tamo, je ovde često dolaziš u park? Slušaj, aj sad da govorim. Ja mogu da ti donesem svaki put pare, kad se setim, kad prođem. Može u pesak, stavim u kesu. Slušaj me sad. Kad idem svaki mesec, kad idem u banku, da dignem pare. Da me razumeš? Dođem ovde. Evo može tu da sediš, evo vidi, mogu tu u pesak, vidi, gledaj ova linija, vidiš, ovde, evo tu, tu, pogledaj, dobro, kad se setiš dođi ovde pogledaj, dobro, to bude, to možda bude svaki treći dan, ja non stop dobijam pare s posla, non stop idem u banku. I ovde ću dođem po neke tuče, ti ostavim da imaš za burek za nešto, dobro? Hvala ti. Evo ti još jedna cigara. Hvala ti je, možda tebi. Kako vam ime? Aleksandar? Ova. Ime je Aleksandar. Šta se desilo sa životom? Teško je bilo. Teško je bilo? Si imao porodicu? Pa je imao su porodicu, znači sad da... ...počinje to otišao. Kako je otišao? Otišao. Šta si radio? Nisam da žene, znaš kako su. Žena? Žene. Znam kako su žene, znam vrlo dobro. Žene su opasne. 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 Moj komšija je ubio svoju ženu zato što ga prevarila. Ali ga razumem. Žao mi je žene, ali ga razumem, znam da je voleo. Da, da. Muškarac ne bi to uradio jednoj ženi, da je tako, on je ludo voleo. Žene su opasno prevarili muškarci. Muškarci? Zato što si bio dobar. Da. Iskoristili su te. E, da. Imala svega, znači...
Evo ljudi, idemo kući, tu smo na ovom mostu, opet kao što vidite. Pijem ovaj sok sam dobio za džabe, by the way. Pitao sam lika, imaš vodu, brate, pijem želac, samo kažem, evo ti sok. Evo koliko sam popio. Tako da ću ovdje malo diskulirati. I onda ostavim dalje sa majsama. Ljudi, kažite čao za YouTube video. Ćao. Ka, imate Instagrame? Da, imam. A, kako vam ide Instagram da vas zapratim i da kažem svima da vas followaju, dobit ćete ono 200-300 followera, brate. To je srca. Dobro. Erški. Čekaj. Ajde, opet reci da možete čuje. Erški, donja crta. Kako? Donja crta, erški. Donja crta. Erški. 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 Ne razumem što kažeš. Erški. Erški. Dobro. Donja crta, ne? Ne. Donja crta. Dobro. Znači, donja crta erski, donja crta n, donja crta. Da. A tvoj? Ja ne. Moraš, ti si propao. Subscribeajte se na kanal Dolar gospoda. Kako? Dolar gospoda. Hoću. Ajde, čao. Evo, čuje se vam kući. Dobro, može. Gle, pogledajte video ono. Hoću. Ajde, čao. Može, dogovoreno. Tako da to je to, ja sada ono idem dalje. A vi, braći moja, uživajte u ono ostatku dana nekoj ribe tamo, brate, šet. Ma, sve to može se sredi. Ne petlje se ti snijem, ti ideš u... Jer ti možda tražiš deo od one kuće u mužu. Pa neću da tražim. Ma, imamo mi naše, dosta je naše, imamo toliko i ne znamo da čuo mi bi još. Ali bilo dobro da uzmemo taj stan i da prodamo i da sredimo petljali. Našu kuću. Išla od tetka kod advokata i od advokata je rekao da su oni petljali nas. Pa šta, to pa ti da dali su ja pare. Pa da idem ja da otimam od te Helene, neka da mi napadne. Daš advokatu 1000 evra i uzmeš, pff, je li tako tata? Daš advokatu soma evra. A di ne možeš da poplaćaš, to ne još tamo da plaćaš. Ma ti uzmeš stan tata za džabe. Dogovoriš se s advokatom, uzmeš, prodaš. Ti možeš, sad, nemaš još 30 godina. Da tražiš neki plac ili pare za... Znam da je onaj moj propalitek sa tate imao nešto, neku kuću negde, šta ti ja znam. Kako da nije imao, imao je, pa mora da ima. U Inat bi otišao da tražiš. Aj, mani, aj, nemoj viš da pričate o tim temama, boli me glava. Pa zato što ja kad kažem da uzme, vi ne. Pa drugo je ovo, ja ne bi u te Helene. Ma je, sere se na Helenu, sve treba da im se uzme. Ili ćeš da budeš vuk ili ovca. Ili uzimaš ili uzmo tebe. Šta te boli? Ovi svi moćni ljudi, misliš da oni misle na ljude, gledaju samo svoj džep da napune. Sve politika od korone i para. Još ti ukrade deti, prodamo srce bubre. Pa nisu to radili po bolnicama, krali decu. Nema Boga, na to za Bog ne postoji. Žena se porodila, čitala. To je Bog samo da zaplaše ljude da budu mirni. I sutra dan samo su došli u sobu i rekli se da je dete umrlo. Niti ona videla mrtvo dete, ni ništa. I ni dan danas ne znam šta je s njim. Pa kao... Bila sakra, ko znam šta su oni stavili, nije smela da otvori sanduk. Pa oni mogu da uzmu tuđe dete koje je stvarno umrlo i da... Pa stvarno petlje. Pokažu ovom, a onom da ubace i da pokažu njemu i zatvori ko će gleda dete kad je u kočegu, niko. Ko znaš šta su stavili, što kažeš. Vidiš što ovo je vena. Pa da. Zato što ima kikiriki u budi. Jaj! Kako bi ti zube? Ne razumijem što ide tamo skroz u čošak da uzima, a ima ispred nos. Pa to je teže. Vidio što je, a ovo voli kikiriki i orake i te. Oh, kako je dobro. Mljelci. Mogu bi da zalepim, koje lajsne, ja sve hoću, a nikad da uzem, ne znam koje lajsne da ostim, koje lajsne da lepim. Lepi sve. Eno, ja sam tu poređen. Vidao sam neki bunt lajsti, stao sam sve da ih uzem da ih lepim, ali ne znam koji. Lepi.
I ako hoćeš ti, ja i ti uzmemo tih lajs, napravimo male kućice za 350 dinara, sve odu, namestimo 20 kućica po 350 dinara, koliko je to? Ma šta 350? 500 ne ide kućica. Pa ne, niko ne zove za 500. Pa kad je bilo go zvali. Pa kad ti kad si uporan, ti utiš, ne prodaš dva mesa i onda ti krenuti. A ovde na bicikli kad sam digao cenu, Kinez me zvao da, za bicikli. Tako treba uvijek da radim kad imam par. Hoću da namestim biciklove i da idemo na pijacu da kupimo delove biciklove da popravljam ili da odem da ukradem. Znaš ti da u Koče Kolaru ima jedan deda, ima svoju radnju i tu lepi gume. To u slobodno vreme. Ja sam primetio u slobodno vreme što radim. Sedem i na YouTube i pravim pare na YouTube. Juče na YouTube ništa nisam radio, izbacio samo video. Od Milice zaradio 500 dinara. Ej, 500 dinara. Sad ti više ne strimaš? Ne. Što? Pa ne strimam toliko jer, ono, što da strimam? Ja uz... Ja imam, slušaj. Strimam ja ponekad da dobijem te membere i donacije, ali ja kad izbacim jedan video, to bude pregleda, ja imam svoj sajt, ja ubacim još preglede. One što se plaćaju, platim za preglede na moj sajt, ubacim preglede i dobijem reklame i tu dobijem pare. Ja na sajt imam potrošeno 200 evra za dva meseca, ali ja sam tri. Ali ti sve manje i manje imati pratilaca. Ja imam preko 10.000 pratilaca. Pa, na Instagramu imam 15.000. Kada ne strimo, sve manje i manje. Moram da strijam, moram da strijam. Strimat ću, moram da strijam. Meni je zbog membera, ili imam jedno 10 membera, svi mi plaćaju po 5, 6, 10 dolara. Pa ljubomor ne. Zato što sam juče otišao kod Milice, ona je rekla bratu da dođe kao kod nje sa nekim drugarom. Namerno. Ono. I ono, zvala mi kao ja, tu smo kući, brat i ja došli kući sa vožnjem biciklom, kao tu je njegov drugar. Ono. On tam zašto, ono, sa to ja popižda i blokira. Ko sad tako radi, ti mi govoriš? Zala me ona na broj telefona, ja je prekirao prvi put. Ali ti rekao da si išao da izmeriš to? Pa rekao sam joj, ona me smarala posle, ono tužna bila, sva smorena. Že, otkud ja znam šta su, ona kaže, pa nećemo mi ni spavati, ako hoćeš možemo da pričamo, ono, šta da mislim sad, šta će ona raditi s tim muškarcem? Znam da neće ništa sigurno, jer ono, namerno je to uradila, ono. Zašto sam ja bio kod Milice, ali... Ne može tako se ponaša. Ja sam rekao, ako ljubomorišamo i to neće biti dobro. Eto sad je ona uradila to, rekla bratu dođe sa drugarom kući, a treba kod mene, sutra treba da krene kod mene, sutra u sredu. I ona, tako. Sad nek malo... Znao sam ja da će ona mene da zove u 10-11. Sad nek malo se razmisli. Nemoj dođe da ćeš ti imati. Ma ne zanima me ako neće koje jebe boli muo, ja odem kod moje Milice. Milica je pozitivna, vidim. Ona je jako pozitivna sa mnom samo. Ti si, sa drugim ljudima ona se ne... Ti jako zasmejavaš. Jako se slažemo i... A šta vam kod? Ne znam. Kako ne znam? Kako što ne znam? Kako ne znam? Pa bio sam ja s Milicom, pa sam je ostavio. Pa nisam imao vremena za ljubav. Streamao sam i počeo sam da zapostavim YouTube. I mislio sam samo na streamanje i na nju. A pa ono, ja sam žurio stajao što pre da dođe kod mene. Ona nije htela da dođe baš danas, nego sutra. Jer nije mogla, ja sam insistirao odmah da dođe i nije htela. Ja sam rekao, ako nećeš dođeš danas, sutra ne moraš da dođeš. Prekinuo sam. Ćao. Kontaš. Nema puno vremena da se zajedno. Hoćeš, hoćeš. A hoće sutra, e pa sutra ne može. Gluposti. Palio sam. Cura, jebu te Bogu iza nogu i sve spremi, pravi, napravi. Pa što je zvala tog da dođe kod nje da sedi? Sad mi piše njen brat, ono. Pa što si ti išao kod Milice? Pa zbog posla. Ajme, seri.
Šta, pa nisam ništa radio s Milicom, iskreno ti kažem sam. Ti napraviš neko stanje i onda dobaciš neko krivicu da je ona ovo ili ono. Ja sam otišao zbog posla, pokazao sam joj mere, izbacio sam video, uzeo sam pare, nisam imao ni dinara. Zabole me Kita što će ona se naljuti, ona nek dođe i nek ide sa mnom, ako joj ima problem. Gde si, buddy? Mir, sedi, sedi. Šta ima tamo? A? Neto. 10 mjeseci. Neto, kaži. Ništa čuva, brate, to da ne smije ni da priđe. Pa da, vidiš? Juj. Da ne ide ovaj drugi. Jastore. Aj mi je lepši, brate. Ali je manji. Šta je ovo stavano? Jel puni? Jel puni? Ćao ljudi, evo tu sam sad na klupici, sedim i čekam da dođe Pera. Jedno Pera ide kod mene, nešto se dogovorimo za posao, danas dan je prošao lako lepo. Dosta ljudi mi poslalo novca za posao, tako da bi imao posla dosta, treba sutra počnem da radim. Tako da, eto, to je završen dan za danas, odmaranje sad, chilliranje, razmišljanje o poslu do sutra. A sutra, ono, počinjemo da radimo bez prestanka. Tako da, vidimo se, uživajte, lajkujte ovaj video svi, ćao. Šta radiš bre? Ovo ja bez. Šti lud? Ovo samo pipne. Pa da udarim glavom tu. Pa nisam znao da je tako... Ti si blesa. Da je tako jasno. Ali ko sad namet? Če da se ja vežem, bolje da ne umrem, jebote. Pazi. Ajde, ko ćeš sad malo testiraj. Ajde. Ko je, sad znam. Ajde, ko ćeš sad ima? Pa neće sad. Pa ajde da ja osjetim, jebote. Evo. Ajde. Aha. Dobro. Ujebate. Kad budeš izašla ovde, ideš ovamo i skreneš ovde levo. I kad budeš skrenula levo, tu ti je izlaz. Znači tu ti je izlaz, ja ću biti na izlazu, vidjet ćeš Audi 1 preko puta parkira. Znači ideš ovde levo, ideš pravo i onda preko puta ću biti ja da znaš. Ima i 10 kuna. Da, ima i 10, ima i 10. Ima. Eto 10, sve ima. Ja ne gledam. Znači. Dobro. Znači, to tako, ti kod nas. Ovako. 10, 20, 50, 100, 200, 500 i 1000 je najveća noća. A nema to ovako 2000 i 5000, a evre? Ma evre niti ne volim niti gledat. Nema evre? Ne, nemamo, odmah ako dobimo odmah promijenimo, zato što ne možemo ništa kupiti. Ćao ljudi, dobrošao je video, kao što vidite Aleksandar ode i to je moja... Veštica, trenutno izgleda kao veštica. Mislim, malo smo je raščupali zato što je došao iz Hrvatske, ono kao nas slavili smo. E sad, ćao Megi. Ćao, ćao. Može tamo da bude ko god hoćeš, ali možeš si, znaš, tako da džabe gledaš u kameru. Ba, poreć u kameru, legla sam na tebe. Sjetio sam se ideje, ovo je sve čudno za nju i ona nikad nije bila ovde, ona je bukvalno živela u onom, u tunelu u zemlji. Da, nema, da. I sad kad je izašla, kad je napokon videla svetlo, odlučila da živi. I kupio sam je ovde, kao što vidite, Tudors košulju. Tačnije, kupio sam je parfum. Ćao ljudi, ja sam stigao kući i kao što vidite, tu je moja ljubav. Došla je čak iz Zagreba, braću moji iz Hrvatske, mnogo su umorilo. Koliko su umorilo? Jako. Puno. Da, puno su umorilo. I ono, sad će malo da odmara. Ako me razumete.
odmaramo i nismo ništa jeli, nema što da jedemo, ali tako. Bučibu, bučibu. A što neće da se smeješ? A vidi je, a mi to. I mogu vam reći da meni lepo, njoj baš i nije lepo. A koga briga kako je njoj, tako da... Ali ko je... Eto ljudi. Eto. Eto ljudi. Namestila mi zamku u moju kuću rođenu. Ja. Si ti to uradila? Namestila mi zamku ljudi da umrem. Jel krvarim? Zamku. Vidi brzo proveri, jel krvarim? Na krvaviš. Si sigurno? Ne. Okej, okay, ne krvarim. Možda nije da ona to uradila, možda je, možda je, možda je to samo od sebe. Ne znamo, ali saznaćemo pa ćemo da vam javimo kasnije. Ćao. Nemoj, nemoj. Šta sad ono, šta sad ono, nisi opasno. Šta se sakrila tamo iza zida, dođu vamo bre. Brzo! Daj. Neću da snijem. Okej, neću. Kako radiš to snijem? Popitala si već to. Jesam, opet da radim sam. Ali jeba, to ne radim sam. Ali kako da radim, kaži? Vrati se, gdje je, šta se radila tamo, gdje vidim šta se radila tamo, kaži mi. Šta? O tamo na kompjuter šta se radila tamo. Tražila sam muziku. Aha, si našla muziku? Nisam. Aha, dobro. A zato si ti došla na vikend baš? Da bi mogla odmah da ideš ono, brate. Ne, drago, Boga, ti znam da meni samo brate. Dobro je, dobro je, već sam pomišljao, ono. Da si došla samo da bi otišla u srpske vrele noći. Eto, šta ti rekao onaj, džubretar, malo pre prolazi džubretar ljudi, i ja kažem, evo vidi, to su ljudi, mi smo normalni ljudi, nećemo ugristi i pojesti, bez, ono, razloga. I kažem ljudima tim, evo ljudi, ono iz Hrvatske. A ovaj čika pita odakle, kažem iz Hrvatske. A on kaže dobro jutro u iz Srbije. Ne znam šta je ovo. Čekaj, zvane polaskovica sad.
Da dođeš sem. Izgleda kao ptice neke nešto, vidiš odavde. S ove strane izgleda kao ptica, a s druge strane izgleda kao drvo do gore. To metalno?